našao sam metlo, ne dečki, našao sam metlo Bukovečke veštice. Tu je neka pala, valjda prek Drave letela. Kaj, ej ti migrant, čiji si pak ti? Halo, ti, halo, you speak English? Speak to Deutsch? Razumijem po hrvatsku. Čiji si pak ti, kaj tu gledeš, glive? Gledim glive. Če možno ih jesti. Dosta puza, ali te je sve gotove. Odkud si ti? Ukrajina. Ukrajine. Ukrajine. Ovo je naš brat iz Austro-Ugarske, Galicije. Naš njemački. Njemski jezik. Njemački, bili prije govorili njemački prije 100 let. To je bilo onda nama službeno. Tak bilo. Dok smo bili još u istoj države. Haličina po ukrajinski, Galicije. Kaj? Haličina. Kaj Haličina? Galicija to je Haličina. Kaj je to? Ukrajinskim jeziku. Je kaj, dobro dan ili kaj? Ne, ne. Je to neka psovka, jebeš matere, tak neke. Županje se zove. Aha, županje se zove. Količina. A kaj, vidiš glive, puze. Ja. Gle, to ti je okej, okay, zve gotovo, a drugo je te bude pak tu raslo. A treba gledati ve, me bi moglo biti još tu bukovače. Bukovača isto raste na vrbe. Imam pogledati, nemoj ti kaj najdemo skupa. Braća Austro-Ugarske. A oni, ha? Ljudi ih zbiraju jesti? Je, to ti je. A dok su male, dok ima na gumbeke, dok je stari, više nije tako kvalitetan i onda ti najbolje ga je okuhati malo se gljivo i na sluz bacite. I na poslije to, kako taj frigider ima sa krompirom. Do pice možna davati takve gljive? Da li se? Do pice. Do pice. Na picu. Na picu možeš staviti isto gljivo, ali možeš problantirati. Ali je bolje bukovača. Moti tu je koju najdemo. A imaš tu i kostanjevčice, to je gljiva puno kvalitetnija od kuze. Če možeš nabrati drevo? Nabrati drevo kaj gljivo? Ne, to ne smeš, inače to najebeš. Ali možeš nabrati ovo kaj tu je vodi nutra, ako ti kao dabar. A, ili ti odrežeš tu na primjer neko granje. Evo imaš tu lijepo za pračku, znaš kaj je pračka? Evo gledaj ovu škrakicu kak je lijepa. E, pa manj za pračku. A pračka to ti je ono, ako te ko zajebava, kad ne moraš buhati s rukama, nego ga onda s kamenom, znaš. Kako od vas, ima kaj fazane? Ima fazane dosta. Nema u Ukrajini? Je fazane dosta. I kaj onda? Ti to isto ono s dozvolom ili vi to tam? Ne, kak? S dozvolom u nas, sve u redu s dozvolom. Sve s dozvolom? A rekli ste mi da Ukrajinci bez dozvole fazane hvataju. I tak je bivaju. I tam je. Znači, tak je, a dok se ne primaju. Znači, ipak, ono, kršite zakon kako god morate. Znači, kako bi to u Hrvatskoj? I ne držu zakon, i držu zakon. Znači, ono to, loveći fazan. Ono se osjećaš tu kod nas kao doma. Tu su isti lopove kakvi u Ukrajini. Nisu? Ne. I su još gorši. Ne znam, ne lovim. Ti koji domaće. A očito nisi upoznao HDZ-ovce, pa ne znaš onda kakve su pravi lopove. To mafija. Ali čute jak streljaju. Koga? Streljaju za fazanami, čute. Aha, kod vas te streljaju? Tu streljaju. Tu čute bilo. Koga streljaju? Fazana streljaju? Fazanom streljaju. Da, fazane streljaju? Da, je lov bilo, frđanice danas. Čute jak lov je. Nije. Subotu čuvim. Nedjelju, danas je bilo lov frđanice, sam bilo oko 100 lovce su bile raspoređene, isto su lovom. A priroda je tu isto kak i u Ukrajini ili malo drugačija? Ne, tu... Kaj, ima više bilja, drugačijeg bilja? Više zakon. Planine, za planine, gorje. A pitajte za gore, za planine? Priroda, rastlinje. Planine je isto jak slovensko tu. Aha. Se začina. A ovak bilje, gljive, to imaš isto? Isto takve gljive jak u nas. Ja. Manje, više? Puzete je u nas, dosta je. A ja sam čuo da kod vas, kod Černobila, tam imaš vrganjika i motorko moraš piliti. Trebaš sjekiru da je... Ako ona dostane radijaciju, to tako i može biti. A znači nisi probao, nisi ište gled? Ne, u Černobili ja ne bil. Aha. Ali verganji je u mojej županji, gdje je verhi, i tam je dosta verganji, možda na jedno mjesto znati i 20 verganji, i 30, i 50. E, to kod nas nema. Kod vas nema, kod vas tak nema. Tako. Kod nas najdeš možda 2-3, i to je, ali znači kod vas je 10 puta više. U nas. Valjda im paše klima i tak neki.
І можна тут на торговині спокійно продати і купити. Ага, можеш продавати, істо? Так, істо. А по нас є фірка мало, знаєш, воно. Царинська інспекція, ковід, радари і так, куєш, то бачиш. І вергані нема. Па, ове годне ще було окей на початку. Так. Після більше не. Але було повно пузи, було повно буковач все наше. За мене було довольно, куєш, але треба продавати, то ні, ні. Не вольно. Па не, па ще треба то продавати, бо за себе їш здраву храну, гливе, нього да купуєш неке консерви і так неке. Чува, кай да би ти нас відпеля і дам по, да ми снімемо неку емісію у Україні. На Чорнобилю. На Чорнобилю. Само, кого, Юба, я вам саме був більше. Чорнобилю? Да. Як аварій? Да. Ну, аварій було в СССР, ти, старий. СССР було 20-30 аварій на атомних станціях. 30 несреча на атомських централах. Значить 30 Фукушима, 30 Чорнобиле. То було первоскритно, зараз можна то читати на Вікіпедії. Ага, значить скривалися то, таїли. Скривали, таїли. І кіно люди се озрачили, померли се і нікому ніч, коли тако те єбе, а? Значить так комунізм би доста заєбан. Я се змислим, прирок сам радил у Німечку на аеродрому. Dok su došli ljudi iz bivše Rusije ili iz Kine, svi su bili preplašeni. Znači taj komunizam je ljude jako preplašio. Nisu bili otvoreni. A dok su ovi došli drugi, otvorili su otvoreni ljudi. Tako da ve isto nam hoće nametati tu nekakvu diktaturu, nije komunistička, nije fašistička, nego covid diktaturu. Kad ljudi isto budu straho, budu preplašeni, budu jedni drugi cinkali. I tu onda isto je jako loše, to dopustite. Čuj, već baš ti pokazali jednu bobicu, ti veliš što je jagoda. Nije jagoda kod nas, nego kod nas samo jedna jagoda, na vrtu, jedna divlja. A po staroslavenskom je svaka bobica jagoda, je tako? Bobica. Kod tebe je jagoda, na primjer, i ovo tu isto. To isto, jagode. Evo, to je njemu jagoda, a to otrovno je. Kuviš? Znači, može svako se zajebati, zato kad je slavenski jezik prije univerzalni. Čuj, a kaj je svastikom, isto problem, tamo oni jebaju tom svastikom, tom Hitlerom, ali u biti on to Slovenima zel, ne? No tak, problema, malo ljudi, slova svastika si boju navi. No, a kaj ovo je tu majica, košlja, to je originalno, vaša nošnja? To je fabrična, vešivata fabrična taka, možna kupiti. Dobro, ali kaj to predstavlja isto vaš kraj? Tak, predstavlja više to hrestikom. Вишивання хрестиком. Чекай, ага, чекаємо. Хрест. Хрестиком. Не свастика. Не, але має і зі свастиком. І старославянська свастика, і то постой. Зі свастиком, українську свастику будемо ректи. Ну, добре, свастика є універсальна, по цьому світу все одно появлювала. Вона індійська свастика, в біті, дійшла від Словена, які се донили німа і культуру. Ево, гле, ова ту бобиця, як ти велиш, ягода, та се їде. Але ово тут є купина, знаєш. То малина. Не, не малина, купина. Ожина. Купина ми то знаємо. Купина, там. Але ось не є зрело, па є зла, ко малина. Зрала буде червена. Треба бути черна. Черна. Малина. Окей, черна, купина може чорна бути, а малина – червена. Малина, а черна – українське буде ожина, драпак. То се зове драпак? Так, драпа. Драпа є руку. Є драпа, є піка. Evo gledajte, po neke navčim. Tu imaš isto glivu koju možeš jesti sirovu. Zove se judno vuho. Evo tu. Vidi kako se lepe. Malo. To je jete vi u Ukrajini? Ne, takih nema. Ima sigurno. Vrema. Evo gledaj, to ti je gliva judno vuho. To koristi u kineskoj prehrani. Mu'er gliva se zove. To možeš jesti sirovo, a raste većinom na bazgi. Kako ti to zovete bazga? Znaš, koje je drvo? Kako je lije liste? To zaradi mi skoro. Ne znaš, evo gledaj. Znači to vtrgneš, uzmi slomano ono veliko. Uzmi veliko. I to moraš jesti... sirovo. Sprobujem. Probaj. Nema okusa. To je ko ono kje ješ ono kinesku hranu. Žele. Ko žele? Dodati medu i bude... Gledaj, ja te za to poslušam, meljem, stavim med i vruću vodu. I onda dobiš gris od glive. Ris? Gris. Gris, gris. I ne smiješ više jesti od 150 grama na tjedan. I to je ljekovita gliva. Ljekovita.
Kuviš, viš kako izgleda? Znači na bazgi, a zato po mitologiji dok je Juda izdal Isusa, ona se obesila na bazge i ona po tome kao judno vuho rasla na bazge, ali bazga je bilo staroslavensko drvo koje vuče u svoje korijene sve bolesti, sve zlo. Zato se ona kao i Juda obesila na bazge. I dok su žene rodile, ono su ti onu posteljicu i krv lijale na korijenje te kućne bazge. Je tu onda kad ne bi zli duhovi došli po to. Nego su ono pustili nek ode na čišilište. O, dobri fini čaj, kaj lekarstveni. A kaj si čaja slagal od... Ja slagal je čaj. Je? Sam mislim. Od šipka? Da. Šipak je dobar. Šipak i doma uživam. Da, ako te neko bude zajebavati, ti ima reći ti si šupak. Ne šipak, nego šupak. Znaš kaj je šupak? Imaš li kakvu psovku za mene iz Ukrajine? Kako vi psujete? Psujem koho? Kako vi psujete u Ukrajini? Čeh je veli, ne, Poljak je velio kurva mač stalno. Aha, jako rečemo, me je malo isto tak kurva mač. Kurva mač, a? Evo, tu je glok, gledaj. To je hlit. Glok? Da, to je trnina, to je trnina. Trnina? A jeste mož? Je modeš, ali nakon mraza. Ona ti postane mekana. Mm. Trpi. Trpka je, da. U nas vinorosne i možno jesti. Je, ali malo pored trpka. Ali lekarstvena. Ha? Lekarstvena. Je, ali gledaj, dok ti vanju hlit nakon mraza pobereš i onda staviš u šećer s rakijom, napraviš fini liker. A ove su bobice baš lijepe, velike. Ovo što najdemo? Minerala. Najdemo toga. Kamen. Ovo tu je polodragi kamen iz Drave. Tu je polodragi kamen, to crveno. Tu su prije zlato ljudi pravi. Ali ve više dok ti tak ne trga. Ok, od voda, to više bi nema toliko zlata, mjesto. Kolik vrst ribe tu je, zdravi? Ha? Kolik vrst ribe imamo? Tu ima onako puno vrst ribe, ali ja sam baš malo prije vidio da neke skače upasno ga tam gore. Znači, ako riba skače van iz vode, neka velika ih ganja. Ima tu ribe da se splašiš. Ima tu i dravske nemani. Da, po legendama tu dravska nemani isto. Harače. Kaj to nepočišćeno tu tak? Kaj miš da neko više tu pobirati to drvo? Za kuriti ili kaj? Ne to, za ekologiju, za čistotu. Ekologiju nisi u Hrvatskoj. Gle, narod kaj ti takva. Kad ti je tu navisio i gače na štapu, gle, tu, na Dravi. Neko je navisio gače na štap, a nakon ove korone, ko zna kako bomo još ispali. Ono, budu još ljudi pitali, moko, di te gače vise, da se ja poberem, kad se bomo blekali druge godine. Tak da, je to jako sve neizvjesno. Jedno kad je bitno da priroda ostane, a ovi sustavi tu, i sve to skupa, ko zna, kad se bo to pretvorio drugo leto. Če pobirajo na Dravi pjasek, kamen? Da je pobirajo ljudje, pa kradu. Dok stignu prije, ali neće kradu oni kaj službeno imaju knjižicu da gore piše HDZ, to znači KDZ i onda mogu pobirati koliko hoće, na kamione, na buldožere, nikomu ništa. To ti je kod nas, znaš kako lovačka dozvola ili ribička dozvola. Dozvola da gore piše HDZ i ti speš sve. Viktor, da li ovaj, kod vas i ljudi sa prikolicama voze slobodno kod vas u Ukrajini pjesak? To se nazivaju kradno. Ali vozio. Vozu slobodno kradno. Znači kradno. Ali za sebe, za vlastite uprave, ne ve kaj prodavali. A firma bere tež oficijalno dokumenti i vozi sobi zreljki kamen. Tež ekologiju nešću. Svugdje isto. Nekaj da ne naučim, ti tu na Dravi, preko zime, dok imaš snijega, imaš glive, moraš glive najti da pojeste dovoljno. I sad ja vidim, ako se ne varam, tu glivo, vidiš ovo tu, to malo naranđasto. To je trebalo biti baršunasta panjevčica, kojiš, izbije sad van.
I ti to glivo, to je jako odlična gliva i ljekovita je protiv zimogroznosti. Evo, čekaj, da vidimo, ali ti... Znači, je. Ona ti inače zraste malo veća i gore ti je sluzava i kličak postane smeđi dole. Kužiš? I ta gliva ti je jako dobra kad onda si otporniji na hladnoću. Samo kad je tek sad počelo zaći van. Znači prek cijele zime, dok je snijeg, po snijegu ih najdeš. I lako je najti, na drvetu raste i tu boju ima, znaš. Kuhati treba? Treba kuhati, da. Kolik? 30 minut? 30 minut? Ne, pa kako običnu gljivu, pečeš 5 minuta, 10 minuta. Termička obrada obična i to je to. Ali ti s time dobiš okez lijek protiv zimogroznosti, kuš. A nisi tako, kad si otporniji na zimu. E, kod nas je puno drugačija zima nego kod vas. Kod vas u Rusiji ti vokca 40 plus i 40 minus. A kod nas je to bljuzgava zima. Bljuzgava, znaš, ono, ponekad ni snijega nema. Je, i onda se lako razboliš. Prosti, u Ukrajini ne, u Ukrajini u nas raz minus 10, minus 20 maksimalno. To je onda dobro to, znači nisi ti u Sibiru tamo. Ne, ne, ja daleko od Sibiru, 3000 km. Ali gledaj, nama je to sve isto tu, dok čujemo neko, ono, Rusija, da naše to, a Rusija kak je velika. I Ukrajina prije bila dio Rusije, ne? Ako tako gledeš, a prije toga je bila dio Austro-Ugarske. A zakaj reći u Hrvatsku Rusija, jak piše po latinici Rosija? Zakaj u Hrvatskoj piše... Rečete, Rusija, jak piše Rosija, oficijalno. A oficijalno piše Rosija? Rosija, latinicu, i čirilicu i latinicu. Mi Rosija. Pišemo Rusija sa U, ne sa O. A zakaj, pitam, zakaj ne O, tak jak piše oficijalno? Zato jer mi govorimo tak, izgovorimo. Kuješ? Tak, a bilo, a Rus, bilo prvo Rus, do Rosije bilo prvo Rus na tem mestu, gde je Ukrajina, gde je bila Rosija, teraz. No dobro, ali ne isto kak je Švabi piše, ne piše ono Kina, nego CH, Čina.